Zdravo svima! Danas pripremamo čudesnu mešavinu za blistavo i mirisno kupatilo od svega nekoliko sastojaka. Pa da se bacimo na posao. U jednu posudu sipajte najpre 2 kašike soda bikarbone. Svi dobro znamo koliko je soda bikarbona odličan saveznik kada je u pitanju čišćenje. U sodu bikarbonu dodajte zatim 2 kašičice soli. Pa sve dobro promešajte. Sipajte zatim 1 supanu kašiku hidrogen peroksida od 3%. Pa dodajte 1 kašiku deterdženta za sudove i sve dobro promešajte. Ono što moram da napomenem jeste da ne pravite rezerve ove paste, a naročito je nemojte ostavljati u zatvorenim posudama. Ja uvek napravim ovako jednu manju količinu pa je iskoristim onoliko koliko mi je potrebno da očistim. Biće vam potreban 1 sunđer. Inače, ova pasta je odlična za skidanje vodenog kamenca i drugih fleka sa slavina u kupatilu, a naravno i u kuhinji. Potrebno je samo da nanesete tanak sloj paste uz pomoć sunđera i da to lepo istrljate pa da ostavite da odstoji nekoliko minuta. Za to vreme možete da očistite lavabo. Nakon toga jednostavno isperite slavine pa ih prebrišite čistom i suvom mikrofiber krpom. Kao što vidite i lavabo kao i slavine blistaju, a mogu vam reći da celo kupatilo predivno miriše. Uz pomoć ove paste također čistim i WC šolju tako što je nanesem svuda pomalo pa sve dobro izribam. Nakon toga prebrišem mokrom krpom, a zatim i suvom. Četku za toalet možete osušiti tako što ćete je staviti ovako da stoji. A još jedan dobar trik da posuda u kojoj držite četku miriše jeste taj da sipate malo tečnog deterdženta ili tečnog sapuna. Inače, ovu pastu koristim i kada uklanjam kamenac sa vrata tuš kabine. Prosto i jednostavno, samo je nanesite uz pomoć sunđera, izribajte, a zatim isperite čistom vodom i prebrišite čistom i suvom krpom. Ja se nadam da će vam ovaj video biti od koristi. Puno vas pozdravljam. Do nekog sledećeg viđenja. Ćao!